dobrodošli u novo izdanje vašeg Portreta Plus. A ko će to biti gosti i čije ćemo portrete slikati, saznaćete ako ostanete uz nas. Reći ću vam samo da ćemo pričati malo o televiziji, zapravo o novinarstvu, zatim ćemo pričati o pozorištu u Lomi, prelistat ćemo i dva magazina i najaviti sajam venčanja. Gost ovog Portreta Plus je Drago Jovanović, svakako ga znamo sa malih ekrana, međutim, nekako, da kažem, njegov put i njegova karijera je dosta zanimljiva, zato što je on želeo još nešto drugo da postane, što nije vezano za televiziju, ali svakako ćemo to saznati u toku slikanja njegovog portreta. Drago, ja sam dobro rekla, nekako, vi ste želili da budete hirurg, da budete u tom svetu medicine, to je možda neki neostvareni san, želja. Da, to je bila moja želja negde tamo kad sam krenuo da sazrevam i da biram svoj put u gimnazijskim danima, ali ja sam povezan i sa medicinom i sa farmacijom, tako da... Kako? Sad radim za najveću privatnu platformu zdravstva Medigroup, koja se stoji iz nekoliko istaknutih članica koje svi znamo od ranije. Ističa, Jedra, klinike Miloš. Je se dešavalo nekad da recimo neki gost kasni jeste sigurno ili da ima ne? Da kasni, da otkaže, ti gost koji je... A to je najgore kada otkaže. U temi jutra, pa šta ćeš ti sada, ti sama znaš kako je na televiziji popuniti minuta, ne 15 minuta. Znam. Pa tu gledaš šta ćeš, pa onda... A opet ne smeš da pošto po to samo nešto uglaviš u tom terminu, da ti razbije ceo koncept, da... Znamo svi kakva je sad danas trka za gledanost je najvažnija, pa ti obori gledanost. To su prilično veliki stresovi i muke, tako da ne znam, ali valjda posle ovih 12 godina televizijskog iskustva nekako se snađe. Jeste. Šta je ono što možemo recimo ovom prilikom u Portretu Plus da najavimo neki uopšte planovi, nešto što na čemu sada radite? Ok, jutarnji program na televiziji Pinka, možda još nešto novo, zanimljivo. Pa sama ta medijska scena danas je jako turbulentna i sve je to zahtev tržišta, ti tretira kako da se ponašaju i mediji, tako da ne vidim ja da tu iko pravi ikakve dugoročne planove. Meni je to sada se kao ustalilo da vikendom vodim jutarnji program, ostala mi je jedna smena na dnevniku. Tako da ću se držati toga i ne znam, gledat ću da nekako u tom jutarnjem programu dam neki svoj pečat, jer znamo da je prvenstveno tu rade danima Srđan i Jovana i taj program je nekako već, to je već više brend. Da. I tamo posla da bih ikad i želeo i nema ni potrebe da se takmičim u tom smislu s njima. To su moje drage kolege koji imaju mnogo više iskustva u tom formatu od mene i ja vrlo rado od njih tražim savet i prihvatim svaku sugestiju, tako da prijam i jutarnji program, tamo posle da sam se umorio od dnevnika, ali sama znaš, dnevnik je ta forma takva je kakva je. Ja dnevnik nisam. Dobro, nisi ga radila, ali kao televizijsko lice i ti sa iskustvom, znaš, tu nema nekih velikih odstupanja, to ti je to. Nemaš ti prostora za neku kreativnost. Da pokažeš sebe u nekom drugom svetlu. Opet u jutarnjem programu taj prvi sat je informativni, ozbiljne su svakodnevne političke teme, aktuelnosti. Onda kako se odmičemo, to se sve više relaksira, to se vidi i po gostima i po segmentima kako ide. Tako da se ti za ta 4 sata provozaš kroz sve. Kroz sve segmente i neke i zabavu i kulturu i čak i estradu, ali me nekako... I balet. Da, jeste. Ali mene interesuje nekako i ta trka za tom gledanošću, koliko to nekako sputava uopšte novinarstvo, novinare, voditelje. Jer samo gledamo da bude nešto što aktuelnije, samo da imamo recimo neku izjavu koju niko nema ili ne znam. Danas je pravo umeće i pravi uspeh kad ti... uspeš da odgovoriš na zahtev te trke o kojoj govorimo sada, a da ne odeš mnogo od sebe, od svog načina ni razmišljanja, ni načina kako ti radiš, to je već samo po sebi veliki uspeh. Znamo da je sad sve ono što je nekako, bez namere da ikog uvredim, što je nekako površno i što je tako, eto, zabava za
široke narodne mase, to pije vodu i to će uvek da ima gledanost. Ali ja još uvek negde smatram da može da se postigne i gledanost, a da se ne ode daleko od kvaliteta i od onoga što zapravo treba jedan medij da pruži publici. Hvala Drago, svakako i dalje vas gledamo u jutarnjem programu na televiziji Pink, evo naslikali smo i vaš portret. E, ja sam trčala za Darom Đokić i uspela sam da naslikam njen portret, tako da u nastavku gledamo i slušamo Daru i svakako ostanite uz nas. Daro, interesuje me za glumu, da li je potrebno imati talenat ili to nekako može da se nauči? Pa mora da se ima talenat kao i za slikarstvo, kao i za balet, kao i za muziku. Prosto to su neke stvari koje zaista zahtevaju talenat i to prepoznate rano. Pa nekako to ako prepoznate, lepo je da se razvije. Ali sam talenat nije dovoljan. On je jedan preduslov, ali onda nastaje dugogodišnji mukotrpan rad. Taj talent mora da se školuje, mora da se formira, da se oblikuje. Kako ste vi nekako shvatili i osetili da imate taj talent i da će nekako to biti profesija kojom ćete se vi baviti? Pa u glumi, što se glume tiče, ja to tako tumačim i to je moje neko objašnjenje, to je potreba za igrom. Gluma je igra zapravo i ja sam bila neko dete jako maštovito i tako sam volala da se igram i da pravim neki svoj svet i ja mislim da je to neka prva potreba, a onda kasnije kako sam odrasla sam prosto to me pozvalo, ne znam, taj posao me pozvao, nekako sam to poželjala i opredelila se za to. Jesu stvarno to daske koje život znači? Pa za ono ko voli jesu, a oni ljudi, postoje ljudi koji to stvarno malo i ne razumeju, koji su možda čak i ljubitelji pozorišta, ali imaju jedan zavzio kako vi to možete, kako prosto vole da vide, ali ne mogu sebe da zamisle u tome. Ja kao mala sećam se kad sam išla u pozorište dečije Boško Buha, naravno gledala sam predstavu, mnogo me više zanimalo ono iza tamo, kako oni, odakle oni to dolaze, a gde se oni to preslače, a kako sad on ima šešira, sad ne može. I sve sam gledala iza scene, pa kaže, mama, sećam se, kaže, pa gde to gledaš, gledaj ovo, kaže, ček, samo da vidim gde su otišli. Prosto me vuklo to iza. I kako oni to rade. Dobro, ali razne uloge, što možda ta mogućnost da budete uvek neki drugi lik, možda i to? Pa to da praviš neki drugi svet, zapravo. Jer pozorište ima tu šansu da napravi neki drugi svet, neku drugu realnost. I to je igra zapravo. Koren u svemu tome je igra. Nakon ove, evo, premijere ovde u Ateljeu 212, možemo još nešto da saznamo šta vas očekuje? Prosto imate planove za ovu godinu? Ne, nemam nikakve planove, imam puno predstava na repertoaru. Igram, naravno, dosta predstava ovde. Sad očekujemo ovu premijeru, nadamo se da će divno proći. Tako igramo i ovaj naš samostalnu predstavu, ručni rad u Ustanovi kulture Vuk Karadžić. Tako da, eto, to su to. Za snimanje ništa novo nema na vidiku. Hvala vam puno. Lepota i zdravlje ove godine slavi 15 godina, a izvršna urednica je Lidija Ćulibrik, boga mi već 15 godina, tako, od tog samog početka, tako da, evo, ovo je jedan od magazina koji ćemo prelistati i o kojem ćemo pričati u ovom portretu Plus. Pa Lidija, kako je to biti u početku, od početka zapravo u jednom magazinu koji, evo, sad obeležava 15 godina? 15 godina je za nas stvarno veliki jubilej i mi smo faktički prvi magazin koji se pojavio na tržištu tog tipa. I kad se setim tog vremena i kad pogledam unazad, bilo je sasvim drugačije nego danas. Nije bilo konkurencije, bili smo nekako sami, nije bilo mnogo brendova stranih, tek se tada sve pojavljivalo i nekako je sve to prošlo kroz lepotu. Počeva od onih prvih beauty brendova koji su se pojavili na tržištu i fashion, pa do onoga poslednjeg što se pojavilo ove godine. Sve to na neki način prošlo kroz lepotu i kroz lepotu i na neki način se probijalo i to smo nekako paralelno radili i svi ti
beauty brendovi, trendovi raznih vrsta, sve to bilo deo ovog magazina i nekako osjećam to kao veliko bogatstvo i nešto kroz čega sam sve ja i lično prošla. Ali mene interesuje kako ste zapravo vi ušli u taj svet novinarstva? Pa, ja sam inače psiholog po struci, radila sam na psihijatriji i na neki način taj posao je za mene postao prenaporan i pomislila sam da ovu svoju struku mogu da iskoristim i na druge načine. I zaista jesam, jer sposobnost da razumete šta žene žele i šta će biti najbolje pakovanje da proturite neke informacije koje su za žene zaista korisne, mislim da mi je ovaj moj bazični posao, moja struka pomogla u tome, jer žene će retko kad pročitati naučne, vrlo informativne i korisne, ali suvoparne tekstove o zdravlju, o ishrani, o psihologiji, ali će rado pročitati nešto što je lepo upakovano, tako da ono što ja 15 godina radim, to je da pokušam da upakujem na lep i privlačan način nešto što će za ženu biti korisno, a ne samo razmijem ga i zabava. Što se tiče lepote i zdravlja, šta je ono što je specifično zapravo za ovaj magazin koji se menjao tokom godina, ali šta je ono što, da tako kažem, po čemu je i dalje ostao nekako prepoznatljiv? Pa pre svega, lepota i zdravlje je domaći brend, što je jako rijetko. U Srbiji nema mnogo domaćih brendova koji su postali, koji su ostali srpski, znači nisu imali nikakvu neku transponovanje i ovaj promene i menjali kompanije, kao što se dešava sa svim drugim, bukvalno izdavačkim brendovima, lifestyle tipa. Tako da na neki način mi u magazinu možemo da radimo zaista što hoćemo. Mi ne podležemo nikakvim licencama i možemo da plasiramo priče, ljude koji su značajni za nas i za Srbiju. I možemo to da radimo na način koji mi smatramo da je najviše odgovarajući našoj ženi, dok licencne izdanja to ipak ne mogu. I zbog toga mislim da je lepota i zdravlje pre svega najprilagođenija onome što naša žena želi, kako naša žena doživljava i modu i lepotu i zdravlje, i na neki način tu imamo ogromnu slobodu. Lidija, znači ova godina je vaša godina, je li tako? Obeležit ćete, jel imate već neku ideju, pretpostavljam da će biti neka konferencija za štampu i da će biti ovako nešto lepo za taj rođendan? Pa jeste, nama 20. marta, to je aprilski broj, izlazi taj premium issue koji je naš slavljenički broj, koji će biti pun različitih sadržaja, pun žena koje su za tih 15 godina ostvarile značajne uspehe, pomogle uopšte drugim ženama, pomogle društvu da se razvija. I mislim da će zbog toga taj broj biti vredan. I osim toga imamo veliku Profemina konferenciju, kao i svakog aprila, u hotelu Metropol 14. aprila, gde ćemo takođe istaknuti i naše jubilarne godine, a i sve te neke žene koje zaista zaslužuju pažnju i koje nisu još uvek našle svoje mesto pod suncem i koje se bore za svoja prava. To su pre svega mame, samohrani roditelji, žene koje su zlostavljane, manjinske grupe, pa čak radimo i na jednom projektu koji ima veze sa osuđenicama i pravama žena koje su osuđene i koje su osuđene upravo zbog toga što su bile napadnute i ovaj, u samoodbrani su načinile zločin i kriminalno delo. Tako da se zaista trudimo da to ne bude samo lepota, i da ne bude samo moda, mada je to ono što žene vole zaista, dobro, ali nego da dotaknemo i neke druge teme, pa sad ko je spreman da to prihvati, lepo. Da. Ništa, Lidija, eto, svakako čekamo taj rođendan i taj jubilej, pričat ćemo i o tome u Portretu Plus. Mi idemo dalje u nastavku, ćemo prelistati još jedan magazin i najaviti jednu lepu, da tako kažem, manifestaciju koja nas ovih dana očekuje u Beogradu. Ostanite uz nas. U nastavku Portreta Plus ćemo prelistati jedan magazin, Venčanje. Ivana Labović, da tako kažem, izvršna urednica, gošća ovog Portreta Plus. Isto tako ćemo najaviti predstojeći sajam Venčanja. Ivana, što se tiče magazina Venčanje, nekako vi ste bili u tom svetu novinarstva od samog početka, tako? Bile su to prvo Večernje novosti, pa onda evo sada magazin Venčanje. Znači, novinarstvo je zapravo neka vaša ljubav.
vaš put, karijera. Jasno, i ljubav i profesionalni život, ali zaista je onako i veliki deo mog života, ovako i privatno. Prosto od malih nogu sam želela da budem novinar, to sam i ostvarila srećom. Mislim da sam onako i za svoje godine i za, eto, 5 godina bavljanja ovim poslom, zaista, što se mene lično tiče, na profesionalnom planu uradila. Šta je ono što ste u večernjim novostima pratili? Bila sam u gradskoj rubrici, prosto to se kreće. Tako, išla sam od početka. Još dok sam bila na 4. godini studija, imala sam još 8 ispita do kraja, tako da sam jako rano počela političkih nauka. Tako je, smer novinarstvo, tako da sam rano krenula, prosto sam želela što pre da uđem u taj svet, da vidim da li je to za mene. Na sreću mislim da se nisam prevarila. 2 godine sam bila u večernjim novostima, divne godine, divne kolege, zaista i divna prijateljstva nosimo odatle i dalje smo u kontaktu, jako se lepo družimo. Eto, u samim večernjim novostima sam upoznala i glavnog urednika i direktora magazina Venčanje, tako da eto, prosto to je tako nekako prirodno išlo da smo počeli zajedno da radimo i ovo već 3 godine, mislim, jako dobro. A što se tiče magazina Venčanje, kako je bilo raditi u večernjim novostima, pa iz večernjih novosti pređe ovaj magazin koji je potpuno neka druga priča. Potpuno drugačija, tako je, ovo je specijalizovani magazin, međutim, tema je toliko divna da prosto nije bilo nikakvih problema. Naravno, forma je drugačija, tekstovi su drugačiji, specijalizovani, kao što smo rekli, ali pošto je ljubav glavni motiv i glavna vodilja našeg magazina, prosto je to bilo onako i profesionalni izazov i jedno veliko iskustvo, ali onako jako sam se fino, mislim, tu snašla i jako mi to prija. Ivana, ono što nam predstoji, da tako kažem, u Beogradu, jeste sajam Venčanja i vi ste, da tako kažem, u toj organizaciji, pa ajde da kažemo gledalcima Portreta Plus kako će to lepo da počne sa onom revijom poznatih i šta nas to ove godine očekuje. Tako je, ove godine već 15. put, dakle punih 15 godina organizujemo sajam Venčanja, na to smo veoma ponosni. Prosto Wedding Weekend je postao jedan od glavnih događaja u gradu i zahvaljujući mladincima koji svake godine dolaze u velikom broju, mi svake godine imamo tako divan sajam. Ono što smo takođe veoma ponosni jeste da svakog vikenda, svake godine, mi imamo oko 4.500 posetilaca koji dođu. Na primer, londonski Brides the Show, najveći sajam Venčanja u Londonu, okupi oko 6.000 ljudi, tako da idemo u skladu sa tim svetskim trendovima i jako dobro ih pratimo. Ove godine, od 19. do 21. februara, na isto mesto u kristalnoj dvorani hotela Hyatt, mladinci će kao i svake godine pre toga moći da zaista na jednom mestu, što je nama najvažnije, što nam je najveći cilj, pronađu sve što im je potrebno za organizaciju Venčanja. Ne samo da će pronaći sve na jednom mestu, moći će i da ostvare jako velike popuste, čak do 50%. Takođe, bit će i onih čuvenih poznatih outlet ponuda, prosto nekih kolekcija i burmi, venčanica i odela od prošle godine, koji nikako nisu out, prosto su uvek aktuelni, jer su neki klasični modeli za one osobe, naravno, koje vole taj stil, tako da će cene biti snižene. Volela bih takođe da ovim putem i pozovem što veći broj ljudi i budućih mladenaca da dođu, jer ćemo imati zaista veliku i vrednu nagradnu igru. Hotel Hyatt poklonit će Venčanje najsrećnijim paru, tako da mislim da je to zaista jedan veliki razlog da dođete. Odlično. Što se tiče magazina Venčanja, ima tu dosta i nekih zanimljivih rubrika, pa ajde da izdvojimo neku koja je ovako posebno specifična što se tiče ovog magazina. Pre svega, to je intervju. Uvek imamo poznatu i divnu mladu damu, da li je pred udajom ili se već udala, pa može dati neke zaista dragocene savete. Da. Trudimo se da uvek budu zaista to neki sjajni, pomalo šaljivi, ali pre svega savjetodavni i korisni intervjui. U novom broju magazina Venčanje imamo Anđelku Prpić, ona je sada, ja mislim, najomiljenija glumica. Tako je. Tako da smo na to veoma ponosni. Ono što je važno jeste da uz ulaznicu za Wedding Weekend svi posetioci dobijaju na poklon magazin Venčanje, kao je to svojevrsni vodič i podsjetnik da kada odu kući saberu utiske, jer zaista to bude onako, ophrvaju ih mnogobrojne emocije i informacije, mogu na tenane da pogledaju sve ono što su videli, naravno i da se vrate tokom sva 3 dana, mogu da iznova dolaze. Tako da, eto, trudimo se da uvijek imamo aktuelne takođe i trendove, to je ono što je važno. Međutim, koliko god da se trendovi manje ili više menjaju svake godine, ono što je prosto i glavni savjet i organizatora Venčanja, ljudi iz salona Venčanica muških odela govore da svako, u stvari, da je najveći trend onaj neki svoj lični individualni stil, pečat, bilo da je reč o dekoraciji ili o venčanici ili o delu, ali eto, mi smo prosto tu da damo savjet, da ponudimo poneki trik, neku novu tendenciju, tako da zaista na našem sajmu mogu da pronađu one neke neprolazne vrednosti, nešto što je novo i moderno, zapravo i da saznaju šta je to o čemu sanjaju i maštaju, što možda nisu znali da u Srbiji može da se ostvari. Hvala, Ivana. Evo, u ovom izdanju Portreta Plus preporučili smo vam i sajam Venčanja, prelistali još jedan magazin sajam, a to je magazin Venčanje, tako da, eto, dođu smo do kraja ovog Portreta Plus. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam iz Muzeja Narodnog pozorišta. Vidimo
vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu, ali sa nekim drugim zanimljivim gostima. Prijetno!